Predivna mirišljava kupka za nokte koju već godinu dana primenjujem redovno svakih mjesec dana lepo hidrira moje ruke, nokte i zanoktice, pogotovo jača nokte. Pogledajte u nastavku šta je sve potrebno da biste napravili ovu kupku i nadam se da ćete uživati. Baš bi je lepo počeo jer su mi iz Avalin kozmetike poslali jedan paketić. U pitanju su meni omiljeni lakovi, verovatno, na našem tržištu i omiljeni Avalin lakovi. Mini Max kolekcija.